Jutro se rano u 15 do 8, pomoćni radnik naše škole, koji je i muž stradao na žetvi, ime je na spomen ploči, obavestila mi je da je spomen ploča polupana, da je krst bačen dole i da je jedna reč grafitom ispisana, Hak Marija, što mi ne znamo što znači, tako da sam ja odmah obavestio policiju, nadležne organe i sve druge institucije. Zalazeći na posao, nekih 50 metara od škole, primetila sam slova pored spomen ploče. Bila sam kod one kuće tamo na raskrsnici, nisam videla šta i kako dok nisam prišla do kapije. Kad sam došla do kapije, prvo što mi palo u oči bio je krst dole. Gledam u slova i onda polomljena spomen ploča. Verujte da sam se pogubila. Na toj spomen ploči su moj suprug i moji deveri, svi moji komšije ovde iz sela. Toliko sam se potresla da nisam znala u početku kako ću, šta prvo da uradim i da reagujem. Odmah sam zvala našeg predsednika, obavestila šta i kako, toliko. Ovo je jedna poruka zastrašujuća za ovaj narod u ovom selu, ali to nas neće sigurno uplašiti. Preživjeli smo i mnogo teže situacije do sada, pa nadam se da ćemo i ovo preživjeti.